manje, nezgoda više. Krađom i uništavanjem saobraćajne signalizacije postaješ saučesnik u nezgodi. Vrednost ukradene i oštećene saobraćajne signalizacije i opreme u poslednjih 5 godina iznosi preko 1.000.000 evra. Zabranjeno je uništavati, zabranjeno je skidati i otuđiti, zabranjeno je šarati po saobraćajnim znakovima. Nesavesno oštećenje i uništavanje saobraćajne signalizacije može dovesti do saobraćajne nezgode sa smrtnim ishodom. Čuvaj saobraćajnu signalizaciju, jer ona čuva živote. Znak znači život.